Pa došli smo pre par dana ovde, odradili par treninga koji su dosta kvalitetni, ne dosta jaki, jer imam uskoro utakmicu sa Bačkom, tako da sutra se polako pakujemo kući i očekujemo već nastavak dalje sezone protiv Bačke i očekujem pobedu. Mislim da bez obzira što nismo otišli dalje u Evropi i očekujem da će biti dosta navijača da nas podrže, ali opet svaka utakmica je bitna, ne, bez obzira to da li bila Bačka, ali već naredna utakmica posle Bačke je sa Partizanom, tako da očekujem dosta navijača da nas podrže. Pa došla je licenca, to sam eto prvo čekao, sad idemo dalje. Sljedeći korak je da krenem da igram, namećem se treneru, već sam rekao i na prošlim prepravama, mogu samo na meni, samo da treniram, da radim, a ostalo će doći samo.